Pre više od jedne decenije pokrenuta je priča o 24 sporne privatizacije u Srbiji. Na osnovu podataka do kojih je došao tadašnji Savet za borbu protiv korupcije, Evropski parlament je zatražio proveru ovih saznanja. Odmah nakon izbora 2012. godine formirana je radna grupa Ministarstva unutrašnjih poslova, čiji je zadatak bio da istraži navode Saveta. Činilo se tada da je država odlučila da se policijski i pravosudno pozabavi ovim spornim privatizacijama. U toj grupi bio je i policijski inspektor iz Pančeva Siniša Janković. O tome šta je radna grupa radila i kako je rasformirana, Janković svedoči u knjizi Oči u oči sa političkom korupcijom. On je na 300 stranica opisao kratak vek ove jedinice koja je između ostalog zaslužna i za hapšenje biznismena Miroslava Miškovića, bivšeg ministra Saše Dragina, ali i mnogih drugih. Moje ime je Aleksandar Minić, a o tome šta ga je inspirisalo da napiše knjigu, kako je nova vlast bila samo kratkoročna bajka i koliko je politička korupcija prisutna u Srbiji, moći ćete da čujete iz prve ruke od autora knjige Siniše Jankovića, koji je naš gost. Gospodine Jankoviću, dobrodošli u studio televizije Forum. Bolje vas našao. Pa evo, ja negde u najavi sam pokušao da sažmem o čemu se radi u knjizi, a pre nego što počnemo da pričamo uopšte o političkoj korupciji i o tim spornim privatizacijama, ako nemate ništa protiv, ja bih pročitao jedan kratak odlomak iz vaše knjige, pa ćemo onda krenuti. Šta se radi, šefe? Koliko toliko kurtoazno pitanje, kojim načelnik iz MUP-a, bez nepotrebnih reči, direktno kaže zašto zove i šta ga zanima. Radimo, načelniče, nastavljamo provere. Kaže mu, znajući zašto se interesuje. Eto, sada je u Azotari Alfa Team. Šta kažeš? Gde si ih poslao? Šališ se? Ne može da veruje, zapanjen je. Kolegu Mupovca je obična, zakonita, dugo planirana provera u fabrici o kojoj mesecima pričamo, toliko je iznenadila, kao da sam mu rekao da pretresamo kuću ministra. Ma vraća ih odmah, jel vidiš ti šta se radi, jel hoćeš svi da nadrljamo? Eksplozivno, povišenim tonom i bez daha, reaguje čovek koji zakon treba da sprovodi, a ne da se njegovom sprovođenju čudi i negoduje. Iznenađen i uplašen, ne boji se za sve, već za sebe. Nema više vremena za uvijene naloge i nemušta objašnjenja, mora da skine masku i jasno kaže da se radi o opstrukciji koju po nalogu moćnih mora da sprovede. Potpuno nesvestan da sam još tada doneo odluku da napišem ovu priču, u sebi kažem, e, neće moći ovo tek tako da prođe. Pa evo, kad je ovo bilo i na što se odnosilo? Jednostavno mi je u trenutku došlo da to pomislim, zamislim i napišem i baš tako da podvučem, e, neće moći ovo ovako da prođe. I ko što vidite, dokaz tome je ova knjiga. Dokaz tome su brojne promocije koje su do sada održane i koje će biti. Dokaz tome je podrška koju knjigu dobija i dokaz tome ste i sada vi ovde. Znači, Televizija Forum i vaši gledalci u Prijepolju. Za mene je priča o radnoj grupi počela 2 godine pre radne grupe. Upravo tako kako ste vi rekli, pre 10 godina je to traženo da se ispita. Nažalost, umjesto da tražimo mi sami da se to reši, to je tražila Evropska unija. Doduše, mi u Pančevu nismo tad radili direktno na spornoj privatizaciji Azotare, mi smo radili na zloupotrebama, ali kapitalnim zloupotrebima vezano za promet regresiranog, a kasnije i običnog neregresiranog komercijalnog đubriva. I eto, vidite kako se to desilo, da smo mi tad bili praktično stopirani. Eto, nešto me teralo da ja to zabeležim i kažem kasnije i koleginici da je đavo odno šalu i rekao, kopiraj mi buduće sve u 2 primjerka. Ona pa kao, rekao da, u jedan što treba za arhivu i još jedan za mene. Pa kaže, šta će ti šefe, to tolika dokumentacija, toliki papiri. I ja onako lupim jednostavno, pa kad odem u penziju da pišem memoare. Mislim, penzija u tom trenutku toliko daleka, znači da je objašnjen, ja sada tu nemam kad, to je sve neka dinamika u poslu. I uglavnom sam ja nastavio sa tim pisanjem. Kad je počela radna grupa, pravo da vam kažem, knjiga je kako se menjalo vreme, menjale prilike i okolnosti, nažalost dnevno političke prilike i okolnosti, išla te u jednom pravcu, to je u drugom pravcu.
I kad je to desilo se 2012. godine da je osnovana radna grupa, onda je taj materijal koji sam ja pripremao ni ne znajući za šta, išao u nekom tonu hvalospeva. I ja sam opisao neke priče koje su trebale da budu lepe priče koje se zahvaljuju svim tim nekim ljudima, pa i političarima, što su omogućili nama tada, policiji, da radi svoj posao i da bude efikasno onako kako treba da bude. Međutim, to je kasnije prešlo u krajnju suprotnost. Radna grupa je imala zadatak da dokaže da je prethodna vlast opljačkala Srbiju, a da je nova vlast spremna da se bori protiv toga. I ono što je nekako narodu bilo vrlo zanimljivo i ono što narod stalno prihvata, definitivni obračun sa političkom korupcijom. Političari zovu to borba protiv kriminala i korupcije, to je prilično neakademski izraz, ali da ga mi sada ne obrazlažemo tu, koristit ćemo ga takvog. Trebalo je steći poverenje u narodu. I to je serijom hapšenja vrlo brzo se i ostvarilo. Znači sve neke analize javnog mnjenja pokazuju da je 2013. godine narod imao jako veliko poverenje u policiju, crtica vlast. I to se dokazalo izborima 2014. godine, koji su bili dve godine nakon 2012. godine, upravo zbog toga što je bila ogromna podrška u narodu, kada je jedna politička stranka koja je sada na vlasti dobila apsolutnu većinu na krilima te borbe protiv korupcije i tog nekog uspeha. E sad, kad smo mi ušli u tu radnu grupu, te kolege koje su nas putavale i ovaj razgovor koji ste vi sad pročitali, koji se zaista desio, taj kolega i neki drugi oko njega koji su bili u MUP-u, oni su sad nama govorili upravo suprotno. Sad morate da radite, sad imate sve uslove, sad neće više niko da vas stopira. U tom trenutku i ja i svi članovi radne grupe, sasvim siguran sam, ne verujemo ni reč. Znači, kome da verujemo? Onom ko nas lago do pre par meseci, do pre godinu, dve, znači ne samo na tom jednom predmetu, nego i na nekim drugim predmetima, sad odjedno može. E, baš tako može. Pa. Međutim, dešavale su se neke mnogo lepe stvari, tako da smo mi počeli da verujemo u to, malo po malo smo mi zaista počeli da dobijemo sve moguće uslove. Znači, više nije bilo nikakve opstrukcije u radu, nikakvog smetanja. Možda jedan mali primjer, onako koji je opet karakterističan našem narodu, naš narod će da proguta da ga neki političar opljačka za milion evra. Ali ako vidi da koristi službeni auto u privatne svrhe, onda tu su osetljivi, to fotografišemo, pratimo, komentarišemo, eno vozi ženu i decu ili ne znam šta, što je sitna zloupotreba, nije da nije, ali je neuporediva. Znači, u MUP-u je upotreba službenog automobila regulisana maksimalno. To se vode evidencije, to se ispisuju nalozi razno razni, to se kilometraža vodi, se prave obračuni, rekapitulacije, potrošnji goriva i tako dalje. Sve do tog nivoa da vi ne možete da krenete nigde sada dok ne dobijete taj neki nalog. Pa da li je tu sad sekretarica da zavede? Pa da li je tu neko da potpiše? Pa, tako je bilo i u startu radne grupe. Znači, tih prvih dana, vrlo brzo, mi dobijamo otvoreni nalog za korišćenje automobila, za celu Srbiju, za sve vrste vožnje, za mesec dana. Znači, niko te ne pita za kilometražu Srbija gori, ili je tako tad predstavljeno. Narod je dobio tu informaciju. Da je Srbija pred propašću, da je budžet opljačkan, da nema para, pa su sledile i one mere štednje kao neki odgovor na sve to, smanjenje penzije, nekih plata i tako dalje. U tom trenutku ja onako počinjem sad već malo da stičem neko poverenje, da ćemo mi zaista tu moći da dobijemo sad tako, ne znam, neke stvari. I onda u razgovoru sa načelnicima, svaki dan su skoro razgovori i konsultacije o tome šta smo utvrdili, kako idemo dalje, znači koja podrška treba. A načelniče, da li može? Nisam ni dovršio. On kaže, može. Pa čekaj, šta ću da ti kažem, možda tražim nešto nerealno. Ne. Načelniče, li može atomska podmornica? Kaže, koliko komada ti treba? Načelniče, da li može teleskop? Kaže, Hubble, imaš Hubble odmah, u orbiti. Neverovatno. U to vreme se dešava i jedan mali događaj kada radna grupa zbog nemogućnosti da brzo dođe do nekih hapšenja, tadašnji direktor policije režira i lažno prikazuje da je radna grupa u štrajku. Šta se desilo? Narod je očekivao da budu hapšenja brza i onda je morao nekako da se zadovolji.
I išlo se možda sa nekim ishitrenim hapšenjem bivšeg ministra Olivera Dulića za predmet optički kabel. To je bila 2012. godina, malo daleko, ali eto, vaši gledalci će malo se vratiti mislima u tu prošlost. Šta se desilo? Tužioc je pustio osumnjičenog. Tu nije bilo dovoljno dokaza za takvu meru, postupak se vodi, ali on nije mogao da bude uhapšen. Znači, ne da nema hapšenja, nego i to ko ste vi priveli, tužioc ga pušta. Znači, umesto uspeha dobili smo šamar. I onda je proglašen kao navodno neki štrajk, plasirano tu javnosti i samo nam je bilo rečeno, nemojte da idete nigde, imat ćemo sastanak, već za minut dolazi ni manje ni više nego najmoćnija ličnost Srbije, i danas, a i tada, iako na nekoj drugoj funkciji, gospodin Vučić, u salu za sastanke, znači, priča sa nama, sa običnim operativcima, govori da niko ne sme da nas putava, niko ne sme da nam smeta, niko ne sme da vrši obstrukciju, da imamo sva prava, sva ovlašćenja, da imamo svu podršku, i u tom trenutku mi to, naravno, već počinjemo da verujemo, ovaj čovjek, ne da ide s nama rame uz rame, nego korača ispred nas, ide prvi na bajonete. I onda je usledila prva prava realizacija radne grupe. Moj tim je tada bio najbliže realizaciji. Vi ste spomenuli, uhapšen je bivši ministar poljoprivrede Saša Dragin, zamjenik generalnog direktora javnog preduzeća Srbija Gas, nekoliko direktora Pančevačke Azotare, direktor PKB-a, direktor CES Mekona, znači ličnosti koje su već vrlo značajne. A ubrzo nakon toga, kao što ste i to rekli, uhapšen je i najbogatiji Srbin, gospodin Mišković, i u tom trenutku smo apsolutno svi, a ja apsolutno za sebe to kažem, priznajem, poverovali da ćemo mi zaista biti u prilici da se definitivno obračunamo protiv korupcije za sva vremena. Međutim, šta se dešava? Početak kraja je već krajem 2012. godine. Znači, samo par meseci smo mi imali taj polet. E, to su sad neki događaji i neki detalji, oni su opisani u knjizi, mislim, vrlo precizno. Osim nekim književnim stilom, delimično i dokumentarno, da može da služi kao čak i neka građa, ako to nekog bude zanimalo nekad u istoriji. Početak 2013. godine je doneo situaciju da su predmeti počeli da se otežano obavljaju, i to je onako bilo dosta vidljivo, na primjer, na našem predmetu Srbijagas, jer pošto smo mi radili Azotaru i tu smo hapsili nesmetano, tu je bilo dozvoljeno, tu je bilo probijeno i tu gotovo više, to niko nije mogao da zustavi, ali smo mi, osim u tom prvom naletu, kada smo hapsili relevantno značajne ličnosti, uhapsili, Boga mi, još možda jedno 40-ak ljudi koji imaju krivičnu odgovornost, ali to nije to. To je niži stepen i maltene najniži stepen krivične odgovornosti. Išlo je zategnuto sa preduzećem Srbija Gas do tog nivoa da sam ja u jednom trenutku kada smo ipak ušli tamo u kontrolu, razgovarajući sa nekim službenim licima koji su nam dostavili dokumentaciju, u jednom trenutku tako ostao nasamo sa jednim službenikom koji je onako ljudski, čisto se videla ona neka njegova ljudskost i neka njegova, kako da kažem, čovečnost u njemu, i pita me, kaže, je li vi ovo stvarno proveravate ili kobajagi? Znači, čovjek nije mogao da veruje da je neko došao u takvo preduzeće da vrši ozbiljne provere, da otkrije ozbiljan kriminalitet koji je bio evidentan, kao što je evidentno da sam ja danas u televiziji Forum. Nažalost, i taj i mnogi drugi predmeti, najvažniji predmeti su ostali s naše strane dovršeni ili dovedeni skoro do kraja, a ostali su MUP-u, i eto tako stoje ovih 8 godina i verovatno će stojati za vijek i vijekov. Policija je izgubila bitku sa političkom korupcijom. E, upravo to. Negde u knjizi opisujete političko gušenje policijskog i pravosudnog rada. Pa zašto je onda politički vrh uopšte pokretao tu priču ako je to posle sam ugušio? Šta mislite? Pa, gledajte, ja sebi mogu da dam neko pravo i onako da kažem možda malo i prepotentno da sam neki stručnjak ili ekspert za pitanje kriminaliteta i to ovog užeg dela privrednog, ekonomskog kriminaliteta i političke korupcije, finansijskog kriminaliteta, eto, u nekom drugom formatu. Politička korupcija sama po sebi je vezana za politiku. Znači, ima i tu reč politika i sve to.
Ali ta politička razmatranja, ona kreiraju sve. Ona nam kreiraju život. Od svega. To osjeća svaki građanin Srbije, tu nema dileme. Ja sad ovo mogu da kažem čisto kao građanin. Mislim da smo bili dovedeni u zabludu, apsolutno svi, da nikad nije postojala iskrena volja da se obračuna bilo ko i bilo kako sa političkom korupcijom. Znači da je to bilo smišljeno? Da je apsolutno bilo smišljeno. Znači da sve to što je nama bilo servirano da mi to tako radimo, to je bilo samo u tom trenutku da mi zaista relativno brzo, jer ozbiljan kriminalitet ne možete da otkrijete brzo. A narod je očekivao, jer mi smo izbore u maju, prošlo celo leto, rada grupa formirana u septembru, ide već oktobar i sad svi očekuju ta hapšenja. I mi smo u tom smislu imali sva ovlašćenja, ali je tu već došlo do kanalisanja, u kom pravcu ćemo da idemo i koga sad baš zanima, on prvo mora da pročita knjigu, mora da se vrati u to vreme 2012. godine, da ne zamenjuje stvari i da tačno definiše 2014. izbore posle 2014. izbore posle vreme posle 2012. godine, vreme 2010. godine i onda će da vidi. Kažemo kad hoćemo da pratimo tokove ozbiljnog kriminaliteta, kaže pratimo tokove novca. A kad hoćemo da pratimo tokove političke korupcije, mi onda pratimo tokove političkih stranaka. I pratite te tokove i tačno nas vode. Kad uđete u reku na njeno izvorište, vi morate da izađete tamo gde je njeno ušće, gde se uliva ili u drugu ili u neko more. Znači tako i ovde. Uđete samo u tu neku stranku, naravno relevantnu, može čak da bude i opoziciona, i pratite te tokove i onda vidite kako vas oni vode, zato što se to otprilike na tom nivou upravo tako deli, kao ratni plen. Posle izbora kao ratni plen. Ti ćeš da dobiješ ovo preduzeće, ja ću da dobijem ovo preduzeće. Ti ćeš da dobiješ ovaj resor, ja ću da dobijem ovaj resor. Na kraju krajeva političke stranke i potpisuju međustranačke koalicijne sporazume u kome bukvalno to tako dele. Sad, šta je bio zvanični razlog za javnost? Zašto je rasformirana javna grupa? Negde se pominje da je veliki trošak. Baš tako. Za mene je poražavajući dan danas, generalno, ne kao policajca, nego pre svega kao čoveka, da je javnost potpuno previdela taj detalj kada je reformirana radna grupa i da tu su bile reakcije ravne, da ne kažem, 1%. Od mogućih 100% i 1%. Mislim da su samo Večernje novosti nešto tu objavile i to u dva navrata. Prvo je to bio kritički ton, pa kasnije načelnik malo intervenisao, rekao im da smo ipak imali rezultate, pa su onda oni to malo ublažili. Znači, narod će najlakše nešto prihvatiti kad kažete da treba da se štedi. Jer narod generalno štedi, generalno teško živi. I to se neće tako brzo izmeniti bez obzira na bilo šta. A onda vi sad kažete narodu da neko drugi troši puno i da sad zbog toga vi štedite, vi ste domaćin čovjek. Vi ste domaćin čovjek, vi vodite računa, jer pare nisu od vlasti, ni od vladajuće partije. Pare su narodne. Znači, radna grupa je potrošila mnogo para, valjda nekih 1,5 miliona evra. I sad ja verujem, svaki građanin koji je to čuo da je pomislio da smo svaki od nas pojedinačno, od 100 inspektora koji su tu bili, dobio po tih 1,5 miliona evra. Naračunajući da su naravno to plate koje bi mi svakako dobijali. Naračunajući da su tu neki troškovi koji se normalno prave za rad. Jer vi sedite kući, dobijete platu da ništa ne radite, nemate troškove. Kad vi to podelite, to je realno rečeno smešan novac. E sada, ajde opet su to velike pare, čim možda uporedimo. Verujte mi da sam se juče zbunio na promociji u Novom Pazaru. Kada sam probao da uporedim tu cifru koja mi je u glavi, koliko smo mi otkrili kriminala. Znači, koliko to vredi tih 1,5 miliona evra? Koliko to vredi u što je uloženo? Jer imate tu cifru... 800 miliona evra. Molim vas, uporedite. Ima li neki građanin koji ovo slušao, vaš gledalac, koji ne može da uporedi? 1,5 miliona sa 800 miliona. Za mene je to neuporedivo. Pazite, 800 miliona za predmete, 800 miliona evra za predmete koji smo realizovali i koji su nam priznati, predmete koji smo mi uradili, koji nam nisu priznati, nose još nekoliko stotina miliona evra. Znači, ukupan naš efekat je preko 1 milijardu evra, a mi smo potrošili 1,5 miliona.
i direktor policije upotrebi izraz radna grupa nije rasformirana. Ona će nastaviti svoj rad, samo je raštrkana. Molim vas, koji izraz, koji termin, koji glagol? Borba protiv političke korupcije metodom raštrkavanja. Oni će nastaviti da rade samo iz svojih područnih jedinica. Odakle? Iz Ćićevca, iz Loznice, iz Raške. Mislim, to je onako malo smešno. Niko od nas više tim predmetima nije prišao. Vi jasno razgraničavate političku korupciju od obične korupcije. Pa da li je za bujanje političke korupcije kriva samo takozvana politička elita ili je to jednostavno nešto što bi mogli nazvati da nam je usađeno u genima, u krvi? Ko je kriv tu? Vidite, moj aspekt je fenomenološki. Svaki aspekt u suštini mora da se zasniva na etiologiji. Znači, što god mi radili, mi moramo da nađemo uzroke, ali ništa nam ne znači. I to je pravo pitanje. Naravno, ono treba da zanima sve. Geni sasvim sigurno da toga ima. Međutim, ovde definišemo termin neformalni centri moći. Jer mi smo skloni danas da za sve, na primjer, što ne valja ili što mislimo da ne valja i danas i u svakom drugom vremenu unazad da okrivimo vlast. Pa koja je ta je u tom trenutku i uvek je neka vlast. Međutim, ona sama po sebi, naravno, nosi najveći deo odgovornosti, apsolutno, a nosi dobar deo i krivice. Ali nije samostalno u tome. Jer taj uticaj kriminalnih krugova, taj uticaj kapitala, taj uticaj kriminaliteta koji želi da se poveže sa političkim elitama je toliko jak da vi zaista morate da budete izuzetno moralan čovek, izuzetno spreman na odlaganja, na rizike, da bi se tome odupro. Jer pred čoveka se stalno stavljaju neka iskušenja. Znači, dok je mali, dok studira, dok je mlad radnik, naročito kad postane vlast, neverovatan je upliv toga i onda neko ceni šta mi je isplativo. Da li da se svađam, da li da ulazim u rat, da li da sebi pravim neprijatelje od tih nekih jakih ljudi, moćnih ljudi, ili ću da uzmem 100.000 evra, milion evra, 10 miliona evra, stotine miliona evra. Znate, to je velika dilema za čoveka. Puno je ljudi koji nemaju nikakvu dilemu. Puno je ljudi. Ja ne mogu da govorim o sebi, to će neko drugi da me oceni, koji nemaju nikakvu dilemu. I kažu da istina, da pravda, da poštenje, da moral nema cenu. Možeš da mi daš milijardu evra? Ne. Ti si izvršio krivično delo, ti ćeš da ideš u zatvor. Nažalost, mi još uvijek nismo uspeli u Srbiji da se izborimo sa takvim rizicima. Do sada su nam sve vlasti padale na tom ispitu. To su ljudi iz našeg naroda. I ova kad se bude promenila, promenit će se nekad, sasvim sigurno, barem za 100 godina. Opet će ti neki ljudi da uđu i to je veliko pitanje kako ćemo mi uspeti dalje da se borimo sa time, ali ne trebamo nikada gubimo nadu. E, popravo to sam htio da pitam. Negde ova knjiga poručuje delom da je korupcija pobedila, ali privremeno. Pa ima li nade da zaista možemo da se nosimo i da pobedimo političku korupciju? Da nema nade, ja danas ne bi bio ovde. Vi danas sa mnom ne bi razgovarali, vi se ne bi pripremili za ovo. Znači, ova knjiga ne bi bila objavljena, ja ne bi dobio podršku od jedno 20-30 organizacija civilnog društva, od velike mreže lokalnih medija, znači jednu impozantnu podršku, zaista, da ne mislim da nema nade, ja ne bih radio na knjizi, a samo jedan mali detalj. Kad sam počeo da ukucavam tekst, ja sam otvorio Word dokument i dao mu broj 1. Napisao sam skica za knjigu broj 1. Kad sam završio, zadnji broj je bio Word dokument 900. Zamislite koliko sam ja tu ispolio energiju i volju, apsolutno siguran da politička korupcija može da se pobedi, jer nema drugog izlaza. Ako ona bude uništena, ako vladavinu prava uništimo, a na dobrom smo putu da to uradimo, mi ćemo uništiti
biće naroda, biće čoveka i moraće da se desi neka ogromna promena, što naravno ja nikako ne želim, mislim da bi to trebalo da ide sve legalnim putem, da se biraju pravi ljudi za prava mesta, a ima puno takvih ljudi u Srbiji. Da li ste tokom pisanja knjige ikada imali dilemu da odustanete, kažete šta meni ova treba? Pa, znate šta, ja bih bio neiskren kada bi rekao da sam ja imao taj čvrst stav i da nikad nisam dolazio u takav lični konflikt. Na kraju krajeva, bit će mi drago ako neko bude barem malo prelistao knjigu. Ima dosta ljudi koji su knjigu prelistali, naravno ona se čak i baš i onako ima neku tražnju da sad ne pričam o tome. Vidjet će da ja imam jedno desetak razgovora sa duhovnikom. Na samom početku ja susrećem duhovnika u nekom snu i prvo pitanje koje mu postavljam da li ću biti sam i tako vodi me dalje do kraja i na kraju u zadnjoj rečenici mi kaže kad ja imam neku dilemu možda u tom nekom smislu, on mi kaže na tebi je da se boriš. Na zlu je da zlo vrši, a na tebi je da se protiv njega boriš. E sad svako neka se nađe. Svako neka se nađe. Da li će zlo da vrši, jer zlo će uvek postojati, ali u nekom manjem obimu, u nekom minimalnom obimu koji ne smeta. Mi moramo da dovedemo stanje kriminaliteta do tog nivoa, da onaj ko nešto ukrade ne ide u zatvor, nego da mu bude najteža osuda, moralna osuda, prezir ljudi koji ga preziru, da ne može da živi sa time i da traži iskupljenje pravo, a ne na nogicu, izbjegavanje odgovornosti, zastarevanje predmeta, kućni pritvor, da se smeje svima u lice, da vuče pravdu za nos i sve građane. Da li je bilo reakcija, verovatno je bilo nakon objavljivanja knjige, pre svega od vaših kolega i od bivših pretpostavljenih, da li je bilo možda nekih i pretnji i neprijatnih situacija, kakve su reakcije uglavnom bile? Reakcije je bilo malo, bilo ih je malo. Nije bila, rekao bih, praktično jako malo nekih negativnih. Negativne reakcije su bile nešto na društvenim mrežima, nešto komentara tipa sad se setio i tako nešto u tome, svi su oni isti, ne znam, tako neki neka takva paušalna onako tumačenja kakve imaju ljudi. Naravno, ja ne zameram nikome na takvoj reakciji, na takvoj kritici, zato što je narod zaista više sluđen jednostavno, da ne zna šta bi uradio. Ne možemo očekivati od običnog građanina da on zna da definiše i korupciju i ne znam šta sve, ali on vidi da ne valja, da se god okrene da ne valja, da ne širim priču. Na mnogom koraku vi ne možete ništa da uradite, kod nekog nemate, ne poznajete, ne znate, da vidite drugi koji su loši od vas, da ne znam koliko više napreduju i tako dalje. Tako da ja to nikome ne zameram ništa. Kada su u pitanju kolege, objašnjam im ja to na kraju. Najveći uspeh koji je politička korupcija postigla je formatirane ljudi. Kada vi utučete nekog najjačeg u nekom društvu, vi onda šaljete poruku svima onim drugima slabima da se ne isplati kačiti se sa nama. Znači, politička korupcija je probala da nam svo vreme pošalje tu poruku: sa mnom nemojte da se kačite, ne isplati vam se. Povucite se, okrenite glavu na drugu stranu, bit će pre svega bolje za vas. Živite svoj život i pustite mene da živim svoj. Ali ona živi kao parazit na našu štetu i mi to dozvoljavamo. Znači, u skladu sa time, kolege, pa bukvalno me niko nije pozvao. Ali se desilo sticajem okolnosti da sam ja neke ljude sretao i onda sam video da oni imaju zaista, da im je zaista drago što su me sreli i kao da im je pao kamen sa srca što su, eto, došli u priliku da, sad je možda malo neskromno s moje strane da kažem, da mi se zahvale, da kažu da sam uradio pravu stvar, da daju podršku maksimalnu. Desilo se njih par da su me tražili sa knjigom da im se potpišem i da i eto, u tom nekom smislu je to išlo, ali ljudi su se povukli. Skoro celo rukovodstvo radne grupe je smenjeno.
mnogi od njih su degradirani, apsolutno vrhunski policajci. Zamislite vrhunskog kardiohirurga koga date u ambulantu da previja rane. Znači, bez ovlašćenja su neke kolege, znači, kao obični službenici. Ovaj, i to naravno deluje na njih, jer on ima sljedeću varijantu, šta? Da rizikuje život, šta da rizikuje? Da li ste vi po zakonu penzionisani ili ste, aj kažemo, prisilno? Kako je to? Ja sam otišao u penziju prvog radnog dana kada sam mogao po zakonu da odem. Međutim, i to je sad opet mala specifičnost, ja sam faktički penzionisan 10 mjeseci pre penzionisanja, kad se rasformirala radna grupa po povratku u Pančevo, meni je praktično bilo zabranjeno da radim više i da dolazim na posao. Znači, da preduzmu neku meru formalno-pravne prirode, razrešenja, smenjivanja, novog rešenja, te neke pravne prirode nisu imali argument, naravno ja bi tome pružio otpor, tako da sam ja sankcionisan na neki način od strane političke korupcije time što je, malo je to čudno reći, teško ljudi to razumeju, mnogi mi kažu pa šta te briga, dobio si platu, nisi radio. Ali ja sam kažnjen time što mi je zabranjeno da radim. Zato što je taj ko me kažnjavao znao da je za mene rad praktično bio jedna vrsta nagrade. I da ništa više ne rovarim, da više ništa ne smetam, da više nemam pristup predmetima, ne samo to tima iz radne grupe, nego bilo kojim drugima. I eto, ja sam u tom trenutku to nisam imao izbora, šta prihvatim, ne prihvatim, to je to. Ali sam intenzivno koristio to vreme, ja sam se spremao svako jutro kad idem na posao, prošao pored zgrade SUP-a i vrlo brzo, blizu u Pančevu, Pančevci znaju zgrada biblioteke. I provodio sam radno vreme sa službenim telefonom ispred mene, ako me neko pozove, a oni neće da vas zovu, namjerno neće da vas zovu ni za šta, i pisao sam knjigu. Pa možda je bolje za njih bilo da su me pustili da radim, pa možda ne bi napisao u knjigu, pa bi ovo ostalo negde u nekom zapećku. E sad, da li i koliko ova knjiga može da promeni nešto u Srbiji, pre svega svest građana o značaju političke korupcije i uopšte korupcije? Ja sam apsolutno ubeđen da može i bit ću zadovoljan onog trenutka kad shvatim da je promenila svest kod jednog građana. Znači, da bi se izmenili svi kao narod, pa to je misija neverovatna, to je misija za svetitelje, to je neverovatna misija. Ali oni ne mogu da prosvete čitavo stanovništvo, čitav narod. Svako treba da radi sam na sebi i onaj ko može da radi na nekom drugom. Eto, moj cilj bi bio ispunjen samim tim, a mislim da neki ljudi ipak to prihvataju, da ipak prihvataju da se ipak žele da se upoznaju sa svim tim i da kažu da eto ima, ima nade, apsolutno ima. Apsolutno ima nade. Da li će neko pročitati knjigu, to je manje bitno. Treba da čuje ovu priču i na ovaj način i onda negde se zamisli, ne mora odmah da donese odluku, naravno može da bude kritički nastrojen i da misli od ovog nema ništa, ne možemo mi da pobedimo, ne znam, ceo svet i ne znam koga, ne moramo da pobedimo ceo svet, svako neka pobedi samog sebe i svako neka ne baca đubre, samo on, a ne bacaju svi, bacit ću ja, e samo on neka to ne radi. I neka gleda sa gnušanjem na te ljude, a ne, mi svi želimo da se dodvorimo tim ljudima koji su pokrali novac, naš novac, državni novac, mi nekako da budemo dobri sa njima, tu nešto oni zavisno nama odlučuju. Ne, treba da damo na značaju pravi vrednostima. Da li ste u ovoj knjizi ispričali sve ili je ostalo još nekog materijala za možda neki nastavak knjige? Pa mislim da je svima potpuno jasno da nisam napisao sve. Više razloga, ali po meni je apsolutno najjači razlog, i to sam rekao jednom prilikom ovako medijima, nije bitno šta ja znam i koliko ja znam, nego bitno je samo koliko javnost spremna da prihvati. Znači, u moru događaja, u moru raznih afera, u moru kreirane neke javnosti, izmišljenih nekih, ne znam ja kako bih rekao, aktivnosti, narod je više sluđen, ne znam čemu da obrati pažnju. Znači, puno pisanja, puno knjiga, puno
puno priče, tako da sad oni debi pre, ali, ali eto, ja se nadam da će, da će pronaći tu neko od tih ljudi neku liniju i da će to biti neka vrednost za ubuduće. Knjiga ne menja svet, knjiga ne pokreće revoluciju, ali ako bude neke prilike, a mislim da će već biti, i čak sam u izradi, nije baš toliko vezano za ovo, ali knjiga čiji neki radni naslov, projekat iz koga će proizaći je Vladavina prava u Srbiji, na primjeru MUP-a. Ona je u projektu koji je oročen i krajnji rok je februar sljedeće godine, znači je relativno jako blizu. Imam i radni naslov knjige i radim ubrzano na tome, tako da hvala vam na lepom pitanju da najavim novu knjigu. Evo samo na kraju smo emisije, kratko u jednoj dve rečenici, zašto gledaoci naši treba da kupe knjigu i da pročitaju ovu knjigu? Pa knjigu uopšte ne moraju da kupe. Mislim, knjigu treba da kupi onaj ko želi da je kupi kao knjigu, znači to nije toliko bitno. Pa sad neki ljudi kažu šta mi da kažemo tu, da čitam kako su me pokrali. Pa znam kako su me pokrali. Može da se upozna, eto, na ovaj način, društvene mreže su pune tih obaveštenja, ima puno toga u internet okruženju, već rečeno o knjizi, a ako nekog zanima ko je vedeta, koja je odigrala ključnu ulogu u svemu ovome, ako nekog zanima još tako neki pikantni detalji, ako nekog možda zanima i ta vrsta duhovnosti, znači taj neki unutrašnji sukob jednog čoveka, jednog policijskog službenika koji je stavljen pred velika iskušenja, gde je mogao da ćuti ili mogao čak da se zadovolji na neki drugi način, materijalno obezbedi, eto, to može da bude zanimljivo. Pa sad, kako se ljudi budu odlučili, ima je u jedno 150 biblioteka i tamo može da se uzme da čita. Eto, toliko sa moje strane. Gospodine Jankoviću, hvala vam na ovom gostovanju i nadam se da smo uspjeli bar malo da zainteresujemo naše gledaoce da se porazmisle o političkoj korupciji i nadam se da ćemo se vidjeti nekom drugom prilikom upravo kada budete promovisali i vašu drugu knjigu. Hvala Televiziji Forum. Nadam se da ćemo se vidjeti. A vama, poštovani gledaoci, hvala na pažnji i ostanite uz program Televizije Forum.